U Vojvodini sudija je kao olakšavajuću okolnost za prilikom odmeravanja kazne trgovcima uzeo lakomislenost maloletne oštećene, jer je u pola dana stopirala od jednog mesta do drugog, pa su se automobil koji je zaustavio, u njemu su bili trafikanti, pokupili su je, odveli i eksploatisali. Žrtva pre svega se suočava sa problemima vezanim za bezbednost, sa problemima vezanim za duge sudske postupke koje im onemogućavaju da uz sve ostale stvari im onemogućavaju da ostave svoje iskustvo za sobom i da prosto izgrade neki novi život. Treba više učiniti kako bi se obezbedila sveobuhvatna zaštita i reintegracija žrtava u društvo. Neophodni fondovi su obezbeđeni za jedno sklonište koje vodi jedna nevladina organizacija i to je premalo. Celokupno finansiranje nevladinih organizacija aktivnih na polju prevencije i pomoći žrtvama ostaje nezadovoljavajuće.